Još jedna priča. Tamo malo dalje u onom korovu, tu je došao onaj policajac i odatle me priveo. Pokazat ću vam gde i odatle u policiju. Nije Božić. Kada smo, dečko i ja, on je stao tu da snima, kako bi mogao da vidi tamo to što se događa, a ja sam otišao tamo kod pruge. Odavde su nas odvezli, priveli i odvezli u policiju i tamo držali 4 sata. Eto i to je jedna gorka uspomena.